više ne stižu za rođendan, a rođendan mi je uskoro. Pa vidit ćemo ko će koga da prodam, kom će prvo. Ja neću doći na rođendan. Doći ćeš na rođendan. Došla ti je mama. Doći ćeš na rođendan! Uzela od... Okej. Aj, kuće se da dajem tu klapu. Mnogo je lepo. Da, i... Ali je, pa to se da... Od prilike. Pa prema meni je bio... Petko! Produkcija glava me boli, Nela. Da, u radnji je Nela. Kako sada gledaš na proteklu period koji si proveo sa Miljanom? Kuku. Našla mestre to sad. Čeo. Si čula za Brunello Cucinello? Kako? Brunello Cucinello. Loro Piano i tako. Čula sam, ali... Mislim, ja sam ti... Zara. Koji ja sam, isto volim. Nisam ja taj kalibar. Za te cifre. Ćale, volim te najviše na svetu. Nisam mislila. Moća. Kako je dobro, kako ali volim te. Evo ti jastuk. Ne, gde je tu, kod teba? Ne, prdi, evo je to u pizdu. Bolje to nego da mi izlaze klipovi neki glupi. Ja, ne serim. Čekaj da namestim jastuk. Aj, ovo ne radi to, Zvezdane, molim te, treba da me... Ćuti. ...unakaza ovde ni za što. Ovo hoću da bude izbačeno na Instagram. Ne trebaš ti da dižeš noge. Moram, zato što ne mogu da... Mora da cirkulacija mi tako... Da. Cirkulacija mi tako funkcionira.